kući, ona dođe, napadne mene. On napadne majku svoju zbog mene, svašta i kaže, krene na nju. Ja mu svašta kažem, kažem, ja sam možda tebi prolazna devojka u životu, ali majka te je rodila, ne smaš tako da se ponaša prema majice, šta ja da očekujem sutra od tebe. I mi smo se osamostalili i živali sami, van mojih roditelja, van njegove majke i brata, razumeš? Sami smo našli stan, živali sami. Tako da kada budete izašli, ja verujem da Anđelo ima svoje mišljenje, da je stekao mišljenje o tebi, jeste on poslušat će savjet majke. Miljana, samo jedno pitanje za vas. Zašto si odsekla glavu Konanovoj mami, hey, dok je bio malo dite? Ne mora da znači da će onda prihvati to što njemu majka kaže. Saslušat će kao majko, reći će mama, moj život, moj problem. Možda će i mama promeniti mišljenje kad vidi da je Teodora normalna napolju. Ja nikada ne bih pričala ništa ružno o zajci, jer samo postižem kontraefekt. Ako njemu dobro, meni je 10 puta. Tako da, ako je prava ljubav, i ako on tebe voli, on neće slušati ni majku, ni oca, ni Marka, ni Janka, ni Petka, nego će gledati vaš otac, naravno. A i ljudi drugačije mišljenja steknu preko TV-a. Mene ljudi kad vide, kažu ti si izgledaš prepotentno, uobraženo, ne znaš na sebe, kao da ti niko nije ravan, razumeš? A normalno si prirodna, normalna i jednostavna devojka. Tako da, šta te briga šta misli njegova majka? Naravno, bitno ti je ona osoba koju ti voliš. Ali to ćemo da regulišemo. Ali on ako mu je stalo do tebe, neće slušati ni majku, nikoga. I ne bude padaš. Ti si lepo počela, ti si jedna od favoritkinja na polju. Ti, tebe vole, Kiju vole, Mikija vole, još par ljudi. Mnogo malo ljudi ima koje ljudi vole. Znači da polovini ovde imena ne znaju. Da su toliko nebitni da im imena ne znaju. Veruj mi, Miki. Veruj mi, Miki, da polovini ovde ljudi imena ne znaju. Dobro, ti si bio na polju, ti znaš, znaju.